Za ovo smo radili, za ovo smo trenirali puna 4 mjeseca od kad smo formirali, ekipu početkom septembra. Za ovo smo sve vreme radili i trudili se i želeo bih njima da svima da čestitam i naravno bez njih svih ne bi uopšte ni došli do ovakvog priznanja individualnog. Radnički odigrao neverovatno dobro. Mi smo odigrali najbolje što možemo i na nama je da ih sustignemo do kraja sezone, pošto očigledno ova utakmica je pokazala da nam je to i u mogućnosti.